poštovani gledalci, dobro vam večer i dobrodošli u 50. emisiju u 94. ciklusu. U toku je polufinale, dakle ovo je drugi susret našeg prvog polufinalnog para. A oni su Miroslav Kičinje, večeras na poziciji plavog takmičara. Dobroveče. Dobroveče. Jeste uspeli malo da se odmorite od juče? Jesam. Ova jučerašnja emisija je samo potvrdila moje visoko mišljenje koje imam o mom rivalu. Lepo. Ima veliku prednost, ali ja ću se truditi da je bar stigne. Tako i treba, ništa se ne zna još uvijek. Mnogo sreće vam želim, Miroslav, večeras. Njegov protivnik je večeras na poziciji crvenog takmičara i to je Žarko Stevanović. Dobroveče i vama. Dobroveče. Jeste dobro? Odlično. Jeste spremni za večeras? Kao što sam rekao u prethodnoj partiji, ja sam uvijek spreman. Tako i treba. I to je najbolje. Da. I to počinjemo od nula, faktički, jer sve može da se stigne. I tu ste u pravu. Ja želim mnogo sreće, Žarko. Eto, to je naš polufinalni par i idemo odmah na prvu igru, a to je slagalice. Na potezu je Miroslav i sada je red da vidimo njegovo slovo. Izvolite. Hvala. Stop, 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 Vreme nam je isteklo. Vaša reč ima? 9. A vaša? 11. Odlično, da vas čujemo. Natmurenost. Natmurenost, a vaša je bila? Nadmenost. Naša reč ima takođe 11 slova i to je reč demonstrant. Žarko, vama slede dodatni poeni. Odlično ste počeli današnju partiju i sada birate slova. Izvolite. Stop. Stop. Evo i Žarkovih slova. R, O. Stop. V, P. Stop. A, K. Stop. P, I. Stop. T, A. Stop. Nje, e, vreme. Vreme nam je isteklo, da vidimo ko je sada sastavio dužu reč. Žarko? 9. Miroslave? 10. Da vas čujemo? Kopitarenja. Kopitarenja? Da. Je li tako? Vaša je bila? Pokrivanje. Naša reč ima 11 slova i to je reč prekopavati. Naši polufinalisti kreću na igru Moj broj. Izvolite. Stop, stop, broj koji se traži je 322. Možete koristiti brojeve 7, 2, 8, 6, 10 i 75. Vreme.
Vreme nam je isteklo da vidimo da li su naši polufinalisti uspeli da dođu do tačnog broja. 323. Šta vi kažete? Točno reći. Izvolite. 7 puta. Otvorena zagrada. 10 puta 8. Podeljeno sa 2 plus 6. Zato nam zagrada. Da vidimo. Vama još 10 poena, a mi smo računali ovako zagradi 6 puta 8 minus 2 i sve to puta 7. Žarko, da vidimo da li ćete dobiti poene i u svojoj igri. Izvolite. Stop. Stop. 809 Stop. Tražimo. Stop. Možete se poslužiti Stop. Brojevima 7, 2, 8, Stop. 1, Stop. 15 i 100. Vreme. Prekidamo. Naši polufinalisti su bili brzi u ovoj drugoj igri. Žarko, izvolite. 100 puta 8 plus 7 plus 2 puta 1. To je to. Vama još 10 poena. Mi smo računali na isti način. Spremni smo za igru korak po korak i krećemo odmah od vaše koraka, Miroslav. U diskografiji ima vrstu diska. Izvolite. Dalje. Šta vi kažete? Kompakt. Ne, idemo dalje. U šahu ima poseban potez. Miroslave? Dalje. Šta vi kažete? Zamena. Ne, idemo na korak broj 3. Ime je dobio po grčkom nazivu za reč. Šta kaže Miroslav? Dalje. Žarko? Logos. Ne, idemo dalje. Akronim je najveće evropske skupštine. Miroslave? Dalje. Žarko? Logor. Ne, idemo dalje. Drugi naziv mu je spev. Šta kaže Miroslav? Napev. Ne? Ep. Ep je tačan odgovor, odnosno poen koji smo tražili. Evo poslednja dva koraka. Ramajana je indijski, a Kalevala finski. Ilijada je Homerov, a Osman Gundulićev. Evo drugog dela igre. Vaš prvi korak glasi, Žarko. Njegovo sazveždje je na jugu. Krst. Ne već. Dalje. Idemo dalje. Njegova politika je umerena. Centar. Ne već. Dalje. Korak broj 3 glasi, njegova pošta nema šaltere. Žarko? Možda je elektron. Ne, Miroslave. Dalje. Četvrti korak je, u žargonu ima veze sa slogom i ljubavlju. Šta kažete? Strelac. Ne, a vi? Dalje. Evo narednog koraka, njegov prsten je na nozi. Izvoli. Golub, tako je. Poslednja dva koraka glase, glineni je meta i ova ptica je simbol mira. Golub. Da vidimo ko će osvojiti više poena u igri skočku. Izvolite. Herc, herc, karo, karo. Dva pogođene, jedan nije na mestu. Herc, karo, pik, pik. Isto? Tref, tref, herc, karo. Dva pogođene nisu na mestu. Zvezda, zvezda, karo, herc. Jedan pogođen. Herc, skočko. Dobro. Pik, herc. Da vidimo. Tri pogođene, jedan nije na mestu. Herc, pik.
Herc, herc. Tri pogođeni dalje. Žarko, šta kažete? Srce, list, tref srce. Upravo ovo je naša dobitna kombinacija. Dobijate poene u ovoj igri skočka. Idemo odmah na vaš deo igre. Izvolite. Tri skočka, tref. Da vidimo. Dva pogođena. Skočko, skočko, list, srce. Tri pogođena, dva nisu na mesto. Skočko, list, skočko, kocka. Dva pogođena. Skočko, list, srce, tref. Da vidim. Dva pogođena, jedan nije na mestu. Skočko srce, skočko zvezda. To je to. Poeni i u drugoj igri skočka za vas, Žarko. Naši takmičari su svakako i više nego spremni za sledeću igru. Idemo na ko zna zna. Kako glasi genitiv množine od imenice olovka? Izvolite. Olovaka. Tačno, idemo dalje. Čembalo ili klavsen je preteča jednog muzičkog instrumenta, kojeg? Izvolite. Klavir. Tako je. Idemo na pitanje broj 3. Ono glasi. Koliko stepeni ima ugao od 2 pi radijana? Šta kaže Žarko? 360. Tako je. Evo narednog. U bankarstvu skadenca je plan otplate duga, dospeće plaćanja ili visina kredita. Tačan odgovor je dospeće plaćanja. Evo petog. Splenektomija je stručni naziv za hiruško odstranjivanje. Šta kažete, Žarko? Slezine. Tako je. Evo naredno pitanje. Koliko je bilo punskih ratova? Izvolite. Tri. Jeste. Idemo na sledeće pitanje, sedmo. Roman Grad i psi, delo je književnika. Tačno odgovor je Marija Vargasa Ljose. Evo osmog. U filmu Modesty Blaze iz 1966. godine glavnu ulogu igrala je glumica. Sada se javio Miroslav. Monika Viti. Tako je. Idemo na pretposlednje. Koje ostrvo je od kopna odvojeno Mesinskim Reuzom? Izvolite. Sicilija. Tako je. I poslednje pitanje za danas glasi. Kako se zvanično naziva umetničko plivanje kao timski sport? Kako, Žarko? Sinhrono plivanje. Tako je. Da vidim hoće li naši polufinalisti uspjeti da reše asocijacije. Krećemo od vašeg polja. G4. G4, pažnje. Znak pod G. Ne, izvolite, Žarko. G3. Suprotnosti. Privlačenje pod G. Privlačenje, a konačno bi bilo? Možda sila. Ne, koja je vaša? V4. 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 Mesec. Konačno polovi. Ne. Žarko? V3. Revolucija. Oktobar pod V. Ne, Miroslave. V2. Jezgro. Dalje. Ko je vaš? V1. Ekvator. Pod V, zemlja. Tako je, zemlja, privlačenje, konačno. Konačno, gravitacija. Tako je, naravno. Gravitacija je konačno rešenje, a evo i kako. Rešenje kolone A, Sandra Bullock. Rešenje kolone B, Isaac Newton. Dakle, Sandra Bullock je odigrala glavnu ulogu u filmu Gravitacija, Newtonov zakon gravitacije, zemljina gravitacija i privlačenje jasna asocijacija. Evo, odmah i druge asocijacije. Vi počinjete? B4. B4, bojem? Pod B, kafana. Ne. B3. Čin? Opera pod B. Ne. B2. Mohikanac? Poslednji pod B. Poslednji, šta je bilo konačno? Konačno, decembar. Ne. G4. G4, komuna? Pariz. Pariz, poslednji Pariz, konačno. Metro je konačno. Kako? Metro. Nije, idemo dalje. A4. Pajaga? Konačno, tango. Nije.
A3. Period? Dalje. Birate vi? A2. 2000-ita? Konačno Bernardo Bertolucci. Jeste, odlično. Rešenje kolone A 20. vek, rešenje kolone V tango, konačno rešenje Bernardo Bertolucci. 20. vek je čuveni Bertoluccijev film. Kombinacijom rešenja preostalih kolona dobija se naziv još jednog kultnog filma ovog režisera, a to je Poslednji tango u Parizu. Posle dve emisije naši polufinalisti imaju ukupno 92 poena ima Miroslav, a 350 poena ima Žarko. Svi naši četvrtfinalisti u ovom 94. ciklusu dobijaju divne poklone od Vulkan izdavaštva, ali postaje još jedna emisija i to sutra. Miroslav? Pa u ovoj epizodi moj rival je bio surovo dobar, pokazao je zaista izuzetne znanja i bio je mnogo brz. A svakako vam ostaje ova treća sutra. Tako naravno, da... igraćemo. U polufinalu smo. Tako je. Vi ste zaista dobar takmičar. Za mene je to i više nego što sam očekivao i ovaj polufinal. Vidimo se svakako sutra, Miroslave. Žarko, čestitam. Hvala. Morate da budete zadovoljni asocijacijom. Ovoga puta za promenu ja sam zadovoljan, pa skoro svakom igrom. Jel' tako? Tako. Jedan put i vi da budete zadovoljni, Žarko. I to se dešava. Možda se desi i sutra. Šta mislite? Nadam. Ja vam želim mnogo sreće, odmorite Hvala. Se lepo i vidimo se sutra. Hoću. Poštovani gledalci, naši polufinalisti se susreću sutra poslednji put i tada ćemo znati ko ide u finale 94. ciklusa. Ukoliko ste slučajno propustili neku slagalicu, dobra vest je da je možete pogledati na našem YouTube kanalu. A mi vas zovemo na novo druženje već sutra uveče. Sve najbolje, prijatno!